braći i sestri, s vama danas veliki praznik Sretenja, a to je i državni praznik naše domovine Srbije, zato što je Sretenjski ustav, znači je osnovan baš na ovaj praznik u 19. veku, ne znam točno koje godine. I kako je Gospod se trudio da od rođenja, što kaže, ispuni svaku crticu iz zakona. Znači, u 8. dan je bio obrezan, a u 40. dan je donešen u hram po zakonu Mojsijevu, koje je sam Gospod dao preko Mojsije i preko Arona, da se prinesu žrtve za prvo dete koje je otvorilo matericu, znači dva golubice ili dve grlice. Zašto je Gospod sve to ispunjavao? Gospod svemogući Bog koji stvorio nebo i zemlju. Znači svaku sitnicu i zakone se trudio da ispuni. Da ne bi Jevreji mogli da imaju primedbe i da kažu, eto, on nije naš. Znači, zašto je on stalno govorio, kad su ga pitali, ne znam, Bošci, kada je Hananija ga pitala, iscrni njenu čer, on kaže, ja sam poslat izgubljenim ovcama doma Izraeljeva. A zato što da je iseljivo samo neznabožce, opet bi Jevreji kazali, pa on nije ni došao za nas, došao je za neznabožce, imali bi opravdanje. Tako se Gospod trudio stvarno od početka, svaku sitnicu iz zakona da ispuni, tako je ispunio. Znači, i tako su ga doveli, što kaže, doveli su ga Presna Bogorodica, iako on, što kaže, rođen na čudesan način i nije, što kaže, nije Presna Bogorodica izgubila svoje devstvo, jer je on ovaproćen od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek. I on je tako i izašao iz utrobe, uopšte ne povredivši, zato što je on Gospod i zato što je to sve bilo čudesno. Ipak je Gospod hteo da ispuni i ovu crticu iz zakona Mojsijevog, da ne bi bilo nikakvih primjena. Znači, došavši tamo, znači, tamo su sreli starca Simona, koji je imao oko 274 godine, koji je bio u grupi koja je prevodila Stari Zavet sa hebrejskog na grčki. I kad je hteo da prevede tamo na jedno mesto da piše djevaće začeti roditi, on je mislio da je to greška, pa je teo da napiše žena. Žena će roditi. I onda mu se pojavio anđeo i rekao da ne menja taj tekst, nego da napiše tako kako piše. A da će Gospod da učini tako da on doživi to. I zamisli se za čovjek 274 godine, njegove generacije su otišle pre 200 godina. Mislim, zato je rekao te čuvene reči, kad je video, kad je prepoznao, znači Duhom Svetim, da je to što je čekao, onda rekao, čuje mi reči, mi ne otpušavaš i rame tvoje vladiko, pa ga gori tvojim smirom, ako vide sa očim moje spasenje i tvoje, jer je si gotovo pred licem svetli gdje, na spasenje, zemlje, svetlost ljudi tvojih Izraela. Te reči mi izgovaramo na svakoj večernji službi, i posjećamo se na taj događaj. I posle toga se Sveti Simeon upokojio. Sveti Simeon Bogoprimac ima i jednog učenika, to je bio Matija, koji je izabran posle na mesto Judino, znači kad je Juda otpao od apostolstva, na njegovom mestu u Kockom, se bio drugi, i to je bio Matija, jedini učenik od Svetog Simeona Bogoprimca, a ostali svi su bili učenici Svetog Jovana Krstitelja. Mošti Svetog Simeona, Bogoprimca, nalaze se u Zadru, u katoličkoj crkvi. Bile su prenešene iz Jerusalima sa ciljem da odu da se odnesu u Rim, međutim, kad je trebalo da putuje za Rim, ja mislim da je bila neka velika bura nastala i nekoliko puta su pokušavali, nisu uspeli, i onda su ostale tu
Ja mislim da je to bilo vreme kada su to bile sve pravoslavne crkve. I tamo se nalazi. Još se tu nalazila proročica Ana, znači, što kaže, koja je 7 godina svog života provela u braku, a sve ostalo vreme služila u hramu postovnim molitvama. Do pojave Presvete Bogorodice i što kaže Jovana Krstitelja, nepoznato je bilo monaštvo u Izraelu. Znači, tako da, tek kasnije se osnivaju, što kaže, monaški redovi i manastiri, i blagosvijest od strane crkve naše, takav način života, kakav je izabrano Presvetu Bogorodicu. Ona je preteča svega toga i ona je naša zaštitnica. One pane što se nose, što monasi nose na glavama i što apostoli, što nose ove monahinje, to su znaci devstvenog života. To su znaci života koje je odabrala Presveta Bogorodica. I kako smo čuli danas i u ovim poukama, što kaže, treba da se ugledamo na Presvetu Bogorodicu, na njeno smirenje i na Gospoda i na njegovo smirenje. Zato je Gospod i došao sve, zato što je do tada slao proroke i mnoge druge, ali ljudima nije bilo jasno. Kaže, Izrael ima to sve napisano i u zakonu i tako dalje, ali život je nešto drugo od tačaka zakona. Uvijek ima nešto novo, nešto što će da nas iznenadi. Nešto što ne piše. Tako da ne možemo, znači, mnogi ljudi hoće da naprave, da srede brak, pa kažu, ne znam, u 30 tačaka da naprave dogovor. Pa bit će posle 31. pa 35. pa 45. Ne može se to tako srediti. Nego da se smirimo. Dozvalo njihove živote za primjer. Gospod se smirio pred krsnom smrću, koja je bila, što kaže, kazna za najgore razbojnike, one koje nije imao, koje je bio jedini bezgrešan na ovoj zemlji, koje je stvorio nebo i zemlju, koje je mogao da dovede legione, anđela, da ga izvedi iz svake situacije. On je pretrpio. Tako isto je Presveta Bogorodica. Znači, kada je anđeo rekao, ona je rekla, ja ne znam za muža, kako će to biti, kada je on anđeo objasnio, ona je rekla, evo sluškinje, tvoje Gospode, neka bude po volji tvoje. Znači, treba da naučimo da živimo u skladu sa Božjom voljom. I da se ne cimamo i da se ne stalno hoćemo i nešto što mi hoćemo. Naša volja je nešto što nas ne spašava. Jer mi ne znamo tačno da li je ono u skladu sa Božjom voljom. Kako ćemo znati da li živimo u skladu sa Božjom voljom? Pa ako naučimo da se ne cimamo ni za šta, da se ne ljutimo ni za šta, da se ne gnevimo ni za šta, da se ne iznenađujemo ničem, onda je to neki mali znak da možda smo krenuli tako tim pravim putem, da se naša volja usklađuje sa Božjom. Ako se stalno cimamo, ako stalno nešto smeta, ako se stalno krivi ovi, krivi oni, ako stalno hoćemo da u centru pažnje, na bilo koji način, mi smo daleko od volje Božje. Ako stalno imamo svoje planove, pa se nerviramo što se to ne ispunjava, daleko smo od Božje. A maltene je ceo svet u tome, zato što se zavoleo svet materializam i zato što hoćemo da stičemo, što kaže, pa gde ćemo s tim? Pa ćemo da idemo u raj sa kamionom, sa prikolicom, da ponesemo sve te stvari. Treba nam možda i 2 kamiona. Kome će to ostati? Pravi monasi su imali jednu ikonu, jedno evanđelje i jedan psalter. Što kaže, i oni koji su živjeli kao putešestvenici, imali su i malo koricu hleba u svojoj torbi. To je dovoljno. A pogledajte šta sve imate u vašim ormanima i tako da. I koliko ljudi nemaju da jedu, a mi bacamo hranu. Ne volja mi ovo, pa ne sviđa mi se ono, pa ovo ćemo baciti mačkama, ovo ćemo u tamo kučićima i tako dalje. Znači, sve te stvari su nešto što nas vezuje za zemlju, što ne da našoj duši da se okrene iskreno Bogu, da se okrene svom spasenju.
imamo primjer, što kaže Gospod, i presvetog Bogorodice, najveći primjer. I zato i treba da čitamo stalno Sveto pismo, da čitamo Sveto evanđelje, da čitamo poslanice, da čitamo psalter. Onda ćemo, što kaže, dobiti rasuđivanje i počet ćemo da shvatamo šta je od Boga, šta nije od Boga. Nećemo sa interneta to da shvatimo. Nećemo ni iz kakvih knjiga, naučnih i tako dalje. Nego ovoga što smo rekli. I zato treba da se držimo i da ne gledamo, što kaže, da ne čačkamo po internetu kad će doći Gospod, da li su poslednji, da li su pretposlednje vremena. Ima koga će Gospod obavesti, koji će nama to javiti. Ne brinite se. Saznaćete sigurno, što kaže, i ne čačkajući i ne istražujući svaki dan internet. To je opet jedna zamka da nas odvuče od naše molitve i od naše spasenje. Jer ko se puni stalno informacijama, postaje nakovan informacija. Postaje zavisan od tog telefona. I to postaje strast. I te i sam strast ne može da se uđe u carstvo nebeško. Ni sa jednom strašnju ne može da se uđe u carstvo. Znači, naše je da se oslobodimo svake strasti i da ništa ne upravlja nama, nego da mi, što kaže, uz Božju pomoć sve kontrolišemo.